Manifestacija Dečija nedelja održava se svake godine u oktobru sa ciljem da skrene pažnju javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje potencijala. Dečija nedelja u osnovnoj školi Moša Pijade u Žagubici obeležava se od 7. do 11. oktobra, a otpočela je dečijim vašarom na platou ispred Doma kulture. Tradicionalno prva nedelja oktobra je dečija nedelja, tako naravno i ove godine. Ove godine je pod sloganom da pravo svako dete uživa lako. Mi smo Dečju nedelju započeli dečijim vašarom. Vidite da je odaziv veliki, da jedva čekaju kako deca, tako i njihovi stariji braća, sestre, roditelji. Deca ovde uče, znači, da stvaraju, a i da cene svoj rad. Učenici uz pomoć svojih roditelja zajedničkim zalaganjem učinili su da ponuda na tezgama bude zanimljiva i šarolika. Šta danas prodaješ? Kolače i krofne. Ko je pravio kolače i krofne? Ti, mama ili neko treći? Mama. Pa prodaju se mafini, med, sokići, semenke kokice, kiflice i tako dalje. Ljudi mnogo prodaju. Imamo i cvijeće. Rol viršle, pice, orašnice i kuglice sa čokoladom i orasima. I ko je sve učestvovao u pripremi zajedno sa tobom? Moja mama i moja baka. Jer ovo za tebe najlepši vašar? Za decu i za nas najlepši. Jer uvek mi prodajemo i zarađujemo po više. Pa zato što uvek zaradim pa kupim za sebe što ja hoću. Dečija nedelja se obeležava u svim školama i vrtićima u opštini Žagubica, a obogaćena je mnogobrojnim sadržajima kao što su poseta muzeja i galerije, sportskim i mnogim drugim aktivnostima kroz koje deca razvijaju kreativnost i stiču nova znanja.